Da bih mogla da postavim permamodele za julsku sadnju, potrebno mi je puno sena. Zapravo i onim permamodeli koji su postavljeni, tu se seno već istrošilo s obzirom da govorimo o površinskom kompostiranju, dakle organska materija se raspada. 2 meseca pod sušom, sena ima jako malo, tako da ja koristim neke nekadašnje otkoze sa imanja koji nisu pokupljeni, koji sada vrede pravo blago. Permamodel se uslojava tako što ću staviti prvo polurazgrađeni kompost, a nakon toga seno, pravimo gnezda. S obzirom da je na tom modelu pre toga bio grašak, neće biti potrebno da dodatno đubrimo krompir, samo je potrebno da ga zaštitimo od visokih temperatura. Da bismo uopšte mogli da sadimo krompir u julu, potrebno je da ga pripremimo. Dakle, 2 do 3 nedelje naklijavanja krompira u vodi. Možete imati i stari, a možete da koristite i mladi krompir. Evo, ovo je mladi krompir koji je naklijavan 2 nedelje. Ja ću pokušati čak i sa krompirom koji sam ubacila u vodu nekih 2-3 dana, tako da je on već pokrenut. I skinula sam klice takođe sa mladog krompira, izrezala sam i upotrebit ću ga za sadnju. S obzirom da nemam puno ovako dobro naklijanih krompira, ja ću ga prerezati i pokazat ću vam kako se to radi. Dakle, potrebno je da vrlo pažljivo izrežete krompir između klica. Evo, ja sam dobila sada sadnicu, odvojenu sadnicu. Pokušat ću, imamo uholažu, jako lepa zaštitnica. Pustit ćemo je da hode dalje i ja ću ga prerezati još jednom kako bih dobila od jednog krompira 3 sadnice. Evo, pogledajte, to su dobre klice. To ću raditi sa drugim krompirom. Sada je potrebno da se ovi režnjevi krompira suše 2 sata kako bi se formirala mala skrama preko njih, kako bi bili spremni za sadnju. Dakle, danas sadimo krompir, julska sadnja je u pitanju. Jedna biobašta je kontinuirani protok, pokret, kontinuirana smena kulture na gredicama. Prvi razlog, što je proizvodnja vlastite hrane jedini čin otpora koji može i hoće da promeni odnos hemijske industrije prema nama, a drugi razlog što mi sarađujemo sa tlom i potrebno da stalno dodajemo organsku masu i da stalno angažujemo mikrosvet u tlu kako bi on tu i ostao. U ovoj epizodi pokazat ću vam kako ja sadim krompir u julskoj sadnji. Julska sadnja podrazumeva mnogo kultura i nekada nas upravo ovi turnusi mogu ozbiljno nahraniti, naročito s obzirom na sušu koja traje već 2 meseca, gde se pojedini turnusi nisu pokazali kao efikasni. Da biste zaštitili svoj krompir, inače sve julske kulture, odnosno kulture koje sada sadimo, potrebno je da formirate permamodele. Ovo su već formirani permamodeli na kojima je određena smena kultura u junu iza graška i sada u julu iza poslednjih turnusa graška, a sada ću vam pokazati kako ja pripremam permamodel za sadnju krompira. Ovaj permamodel je već postavljen, dakle na travu je postavljena velika količina polurazgrađenog komposta, u pitanju je 20 cm debljine i sada ću tu postaviti i seno u debljini takođe od 20 cm, a nakon toga ću tu praviti gnezde. To je vrlo bitno zbog toga što je krompir prolećna kultura i njegova cima nije otporna na visoke temperature koje nas čekaju u avgustu i mi ćemo na ovaj način da ga zaštitimo od upravo uticaja sunčevih zraka. Upratite epizodu dalje. Permamodel za krompir je spreman.
ja sam već napravila gnezda. Razlika između sadnje krompira na travi i sadnje krompira u permamodele jeste u tome što se ovde krompir ipak sadi u zemlju. Dakle, ovde se kopaju rupe ašovom i treba dobro da se zalije ova rupa i potrebno je dodati veliku količinu sena i polurazgrađenog komposta, s obzirom da je ovde već bio grašak. Grašak je bio posajan na permamodel koji je postavljen na travu i ostao nam je polurazgrađen kompost koji dodala sam još komposta i dodala sam sena. Dakle, čitav ova visina ovog zida iznosi oko 35 cm. Dakle, pogledajte epizodu na YouTube kanalu koja se zove Sadnja krompira na travi da vidite o čemu govorim i moje su sadnice sada već spremne. Sadnice ubacujem u zemlju. Kao što vidite ovde postoji rupa. Evo, ja ću gledati da klice ostanu na vrhu s obzirom da je dobro proklijao. I mi njega zagrćemo malom količinom zemlje, a nakon toga se ovo seno vraća. Dakle, cilj je zaštititi cimu krompira od visokih temperatura, a ovaj krompir dospeva za berbu krajem oktobra. To će biti berba mladih krompirića.